govorim vama koji ste sad tamo daleko. Uvrlat je nekoj gde vas kriju noći i još dani oni u zemlji od čuda u kojima ima gram Božijeg sunca. Tamo gde se drveće nadvija nad rekom i gde grane prekrivaju očeve i decu. Vama koji čuvate ostatke obraza puklom u šamaru pamtiveka luda, sa vama je orao još ponosna ptica i još uvek krilo dotiče na lunce. Hoćemo da znate, sećanje postoji, sa njime jedina vi ste naša veza, u vama sad niču božuri i šljiva, sa vama se kreće naša tužna lađa i na vama klana ređaju u kulu. I kad ćutimo, vi znajte da znamo koliki ste ponos, zavet, obaveza i kolika suza prisutna i živa. Vi ste onaj pokor čudotvornih trava što se krije ispod kamena u šumi. Jedino kada taj kamen izgori, razneće se i pepel iz kog se ptica rađa.